ima više senida u meni, tako da moram sve da zadovoljim. Neverovatno je, ali prvi put si u BG-u. Prvi put. Bila si kao klinka. Bila sam kao klinka u prolazu. Tu smo možda prespavali i to je to. Otkud ti zapravo u Srbiji? Je li imaš neki konkretan plan ovde? Pa našli smo se tu sa prijateljima, nekim novim prijateljima. Malo radimo, malo snimamo, malo se družimo i da vidimo gde će to da nas povede. Prvi single Pustinja, to je bilo davno. 2010. Jeli, 10, moj, da, davno. Tad smo u stvari mi hteli da počnemo kao tu neku karijeru za Balkan. Ali desio se MAF, tako da smo posle ušli u slovenski jezik i sad na slovenačkom smo pevali, evo sad 7 godina. Sa Pustinjom nije se baš nešto desilo, ali bar išli smo u Tunis gde smo snimili spot. To nam je bio prvi spot da smo ikad išli negde, prvi put snimali nešto, tako da. Kad pričamo o MAF-u, vi ste se poprilično probili na slovenačko tržište. Imali ste dosta singlova pesama, čuo sam za neke MTV nagrade. Reci mi kako vidiš tu saradnju sada? Ta saradnja sa MAF-om se nastavlja? Tako? Ti si dalje u toj grupi, jel tako? Da, naravno, ostajem. Kažem, to je moja velika ljubav, tako da to će da ostane. Zbog toga sam ja i tamo stacionirana, tamo ću da ostane, tamo ću da radim sa bendom, da nastupam. Imamo nastupe, radimo još uvek. Možemo li MAF da karakterišemo kao R&B? Pa, mi smo počeli sa MAF onako, više kao rock pop, blues. Uvijek je bila ta neka mešavina svih žanrova. Sad, mislim, najbliži mi je taj R&B, da, volim to. I taj neki R&B hip-hop iz 90-ih, to mi se jako sviđa. To inspiriše? Da, mislim, to mi se jako sviđa, to, taj LL Cool J, to, mislim, taj neki bounce, to mi se jako sviđa. Tako da, u tom fazonu smo više tamo sa MAF. Onda stiže Slađana. Je, došla Slađana. Ja bukvalno ne znam šta da kažem, jer u Noizu sam ih sve bukvalno navukao na pesmu. Poludeli su, ne samo u redakciji, bukvalno cijela Srbija poludila za pesmu. Pričaj malo o tome. Zašto baš Slađana? Zašto Slađana? Pa moramo malo da pričamo o ženama koje su onako same usamljene i koje žele neku ljubav. Evo, ja kažem, mi smo svi nekad bili Slađane, bit ćemo i možda i jesmo. Što da ne? Što da ne Slađana? Neka izađe Slađana, pa neka se priča o Slađani. Mada neki tumače to na svoj način, da li je to ovo ili ono, ili da li je to droga. Izvolite, samo vi po svoje tumačite i to je to. A što se tiče imena, da li je mogla da bude Ivana, na primjer? Pa mogla bi da bude Ivana, ali nekako Slađana, slatka, slatkiš zbog toga. Malo da analiziramo pesmu. U principu ona traži ljubav, kao što si rekla. Traži ljubav, da. Da li je to poruka cijele pesme? Da, naravno. I Uzmi me sva, znači... kao što si rekao, to je ljubav, u stvari to je poruka cele pesme. A šta bi rekla za ono Vole Sakata? Pa polovično. Kao, polovično, da, to sam tražila, polovično kao nikako u stvari. Da, nit hladno, nit toplo. Ma ja, samo da je, i znači to primamo, samo da osjetimo bar nešto, tako. Da li si očekivala ovaj uspeh ovako? Ma kako? Kada si zapravo shvatila da kreće haos? Pa ja možda ni sad nisam shvatila, evo možda zbog tih nekih miliona na YouTube-u to me šokiralo, to... Ali evo,
ja sam tek sad stigla ovde, mislim, narod mi šalje dnevno vide gde oni pevaju, snimaju se u kolima, cover je. Ja to moram sve da vidim, ja to sve pregledam i svima onako pokušam da odgovorim i jako mi je drago zbog toga. Kao da se narod ovde skupio ovako, da su se zagrlili i kao, e, sad ćemo mi, ajde da hajpujemo ovu curu kao iz Ljubljane. Ne, neverovatno mi je onako. Sa kim bi uradila duet? Ali može da bude bilo ko? Drake. Dobro. I Chris Brown. Mogla sam da očekujem to. Jeli? Pa da, da, to je to. To je taj neka emocija, volim. Chris Browna volim zbog toga, možda kao i ja, dobro, ja nisam, ja sam tek sad kao počela, mada ni ne repujem, ni ne trepujem, šta znam ja, ali on mi se sviđa jako, pošto ume sve, on i pleše, i peva, i repuje, i da. Glumi, i strava. Da li planiraš neku solo karijeru? Pa to je ta solo karijera. A inače si i dalje u Mafu. Dalje. To je onako i za dušu i ovde za dušu sve. Moram malo da popunim sebe, pošto ja mislim ima više senida u meni, tako da moram sve da zadovoljim. Učim srpski. Ja mislim da sam već naučila. Odlično si. Ja sam mislio da ćemo se slabo razumeti, ali ovo ide... Ne, ba, znaš što je? Pa mi smo inače deca, mislim, kao naši roditelji, svi mi koji se družimo, dobro, družimo se mi sa Slovencima, ali naši roditelji su svi ovako sa prostora bivše Jugoslavije. Sad, moji su, recimo, iz Crne Gore, i svake godine išli smo dole, možda i dva put godišnje i znamo, naravno, i slušam tu muziku, gledala sam... Šta slušaš? Pa sve, mislim, i strane i... A volim jako, obožavam, ne volim tu reč, ali volim Merlina, slušala sam Cecu, Karleušu, mislim, to je sve. Volim to da slušam. Gde si pokupila te pokrete? Ko ja, ja stalno, ja od malena već pričam sa rukama, to mi je, lakše mi je da objasnim. A jesi vježbala negde da trepuješ? Ne, to dođe, to slušaš, to osetiš i to nekako izađe onda. Drago mi je što svi ovde osjećaju zajedno sa tobom. Da, i meni je drago, i meni je to jako drago.